Za mene je to jako važno i nije slučajno što smo došli svi zajedno, i predsednik Skupštine gospodin Pastor i dva pokrajinska sekretara, jedan za obrazovanje, jedan za sport. Došao sam i ja da podržimo ovu manifestaciju i da kažem da je to zapravo ključ Vojvodine, ključ za njeno razumevanje i ključ za naše ponašanje, za ponašanje svih koji donose odluke, da poruka koju danas deca šire iz ovog kampa jeste ona poruka koja zapravo treba da bude svakodnevna u našem životu, u svim oblastima rada, u svim sferama, i u privredi, i u društvenim delatnostima, i u, naravno, onim segmentima koja se najviše tiču potreba da zajedništvo, da jedinstvo u različitosti bude promovisano i bude osnaženo kao jedan nesalomivi duh Vojvodine. Ja sam pre 10 dana rekao za rad pokrajinske vlade, telo i duh pokrajinske vlade biće zajedništvo i onih koji pripadaju većinskom narodu i onih koji pripadaju manjinskim zajednicama, svuda, u svim segmentima. Od toga nikada i ni po koju cenu nećemo odustati i dobro je što nas i danas ova deca tome uče na jedan najplemenitiji i najlepši mogući način.